danas mogu da vidim u budućnost i govorit ću ljudima njihovu sudbinu. I prva osoba koja dolazi kod mene je ova devojka. Sada ćemo da joj kažemo šta će se desiti u njenom životu. Ja uvek mislim o svom mužu, da li on misli o meni? To ćemo sad da vidimo, ljudi, da li ste spremni? Ovo je naša kugla u kojoj se vidi ceo svet. Pazite ovako, ovo je njen muž koji je sada na poslu, mi to vidimo, ona ne vidi. I o čemu razmišlja? Razmišljam o automobilima. Okej, iskreno tako ja razmišljam uvek o YouTube-u svaki dan, ceo dan. Dobro, da vidimo da li ćemo sada i kažemo istinu ili ne. Pogledajte njenu facu, ona razmišlja da li muž misli o meni. Možemo da pitamo da li si spreman da to čuješ ili da kažemo da ne možemo da kažemo istinu. E, baš ćemo da i kažemo. Da se šokira malo. Rekla je, da li ste videli nešto? Da, da, video sam, sad ćeš da saznaš šta. Možemo da kažemo da i slažemo da misli na nju ili da i stvarno kažemo da misli o automobilima. Nećemo da lažemo, reći ćemo istinu. Ona je rekla, znala sam. I onda ću pitati, pa dobro, što si onda došla kod mene? Ako si već znala, oh my god, besne. Jel vidite ovaj putić? To su svi ljudi koji će nam doći ovde, okej. Ovo postaje interesantno, zanima me sad šta je sledeći. Dolazi čovek, koji vidite ima neku mašnicu ovde, da vidimo šta kaže. Ja mislim da sam ja genije, da li je to istina? Lik misli da je prepametan. E, odmah ću ti reći, da nisi, to sam mu sad rekao upravo. On je rekao, reci mi moj IQ. Dobro, sad ćemo da proverimo, da li je pametan koliko on misli da jeste. Ulazimo u našu kuglu. Pazite sad ovako, njegov IQ je 80. Iako ne znate, to je koeficijent koji meri vašu inteligenciju. Tako da sad ćemo vidjeti da li je neko pametniji od njega. Pomerit ćemo kameru sa ove strane. Majmuni imaju 130 IQ, pogledaj. Znaju formule iz fizike i sve. On je bukvalno gluplji od majmuna, ljudi. Da li ste svesni toga? Reći ćemo da on ima 80 IQ. Pogledajte koliko se šokirao. Rekao je kako sam ja lažov i kako on misli da ima 160. Ne, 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 nisi, gospodine. Sad si saznao istinu. Majmun je pametniji od tebe. Vi ste moj sljedeći klijent i vama vidim u budućnost da će vam danas neko ukrasti telefon ako ne ostavite like. Zato brzo kliknite like na ovom videu. Ako ne želite da vam neko ukrade telefon, jer ja to vidim u budućnosti. A da vidimo šta ova devojka kaže. Zašto ima tačkice neke po faci? A, ona je u fazonu. Kada ću ja konačno biti lepa devojka? Sad ćemo da vidimo. Ovde je kristal koji će da kaže pravu istinu. Vidimo sad u budućnost. Okej, ovo je ona sad, a mi možemo da pomerimo vremensku mašinu i da vidimo kako će ona izgledati kasnije. Njoj se ne sviđa što ima ove tačkice po faci. Misli da je ružna zbog toga, tako da hajde pomerimo. 60 dana još uvijek ima tačkice. 200 dana još uvijek ima tačkice. Poće nekad nestati tačkice. O, 650 nedelja. Koliko je to godina? To je 12 godina, okej. Reći ćemo i da će za 12 godina konačno biti lepa, ja sam spremni. Kazat ću joj kako treba da bude strpljiva i da ću u jednom momentu da izgubi svoje bubuljice. I reći ćemo da je prelepa. Okej, konačno imamo osobu koja nije besta na nas. A sada smo pored našeg kristala dobili još nešto. Ovdje imamo drugu devojku koja malo strašno izgleda. What? I pitala je strašno pitanje. Kada ću ja umreti? Zašto izgleda kao duh? Okej, sad ćemo da joj kažemo kad će da umre. Zašto me je to pitala? Ljudi, ulazimo sada u budućnost da vidimo da li će da umre ili neće uopšte. Ha! Umrla je. I to sad. Ovde piše right now, što znači na engleskom ovog momenta. Okej, ovo je malo strašno. Hoće ona sad upravo da umre, ljudi. Pa morat ću da je slažem, ne mogu da joj kažem sad ćeš umreti. Okej, hajde joj kažemo da će umreti godinu dana kasnije. Joj, ne smem da lažem. Jao, ne smem da lažem, tek sam sad shvatio. Bukvalno moram da joj kažem pravu istinu. Okej, gospođo, umrećeš odma ovog momenta. Ona je rekla nešto mi se dešava, ne. Jao, ne znam što da radim, ali umreće. Gle. Ja ne vjerujem šta se upravo desilo. Jesi se tu upravo nasmejao? Idemo dalje kod sljedeće osobe. Trenutno imamo lika koji je došao s posla da nas pita nešto. Kaže ovako. Žena neće da mi kaže pol našeg deteta, ali ja hoću da saznam. Nije problem, sada ćemo mi sve da saznamo jer naša kugla zna sve. Moramo da mu kažemo da li će njegovo dete biti muško ili žensko. Ovo je kao što vidite njegova žena i ja sad treba da pomeram ovo. A, to je ultrazvuk, vidite. Ček, šta pomera se ovo na ekranu? Šta piše ovde? Boy, to znači dečak. Ajde mu kažemo istinu, bit će dečak. Da vidimo da će biti srećan sa tim. Kaže to, on je želeo zapravo dečaka. Ko je sledeći? Ovaj čovek će nešto da nas pita upravo. Ako moja devojka krene da trenira, da li će spršati? Ovo je njegova devojka i trenutno je prvi mesec njenog treniranja. Što je treba da radim? A, okej, ovo je drugi mesec, dobro, sada je treći mesec. Jos, čini mi se da bršavi. Da, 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 sigurno, pogledajte. Skroz je se smanjio struk, sedmi mesec, osmi mesec. Trenutno trenira i mi vidimo u budućnosti kako je cool kad vidiš budućnost ljudi. Evo, to je to, smršalo je posle 10 meseci. Reći će vam mu sada da će njegova devojka da smrša. Da vidimo da će biti sreća sa tim i to je to. Pa mislim, logično, ako trenira, logično će smršati. Što je došao da me pita to? Pozdrav za Lazara koji ima svetići duk i svetići trenerku. Koju vi možete uzeti na Rockfam shopu? Ako ne znate, stvarno si je u mraku. I požurite jer će uskoro zauvek nestati sa sajta jer izlazi nova stvar. Šaljite mi obavezno sliku kao Lazar čim vam stigne svetići trenerka i ostavite subscribe da ne propustite pozdrav. Nadam se da će Lazar videti ovaj video. Mi smo tek na drugom danu našeg posla i da vidimo šta on ima da nas pita. Idem da se vidim sa simpatijom sutra u 10, da li će doći? Hajde da proverimo da li će doći ili će da je ispali. Treba da se vide sutra u 10. Kaže, sutra u 10. Ja, on spava, druže. 11, on još uvek spava. I razmišlja,
What? Razmišlja o njoj. Ok, vidi, bar razmišlja o njoj kako pleše. Sad ćemo da kažemo pravu istinu. Gospođo, kako ja ti kažem, ali imate problem. Vaš dečko je zaspao. Please, možeš ti da ga nateraš da ustane? Ne mogu, ja samo mogu da vidim u budućnost, ne mogu da menjam budućnost, gospođo. Neće doći, to sam joj rekao. Jao, pogledajte koliko je tužna. Zato je vreme da vidimo ko je sledeći. Došao je lik koji izgleda kao neki reper, pogledajte ga. Koji konj će da pobedi trku? Jao, on hoće da se trka na nekog konja kako bi zaradio pare i mene sad pita koji će da pobedi. Gledaj ovo, bukvalno je sad trka, ja treba da klikćem, okej. Okay. Ja sam vjerovatno sad lik koji upravlja ovom trkom, nisam siguran, ali konj broj 3 je pobedio, zapamtite. Sad treba da mu kažemo istinu ili da ga slažemo. Ja mogu sad da izaberem. Reći ću, ako mene budeš slušao, zaradit ćeš puno para. Please, pomozi mi, hoću da zaradim. Možemo da kažemo da će prvi da pobedi ili treći. Ajde da mu ne slažemo i da kažemo da će stvarno treći da pobedi. Da lik stvarno zaradi puno para. Ok, morat ću da podeli sa mnom, nije fair. Došao nam je totalno novi lik, pogledajte kako izgleda. Da li ću ja ići u raj ili u pakao kada umrem? Hajde kažemo da izgledaš kao dobra osoba, ali ajde ipak da vidimo da li je to istina ili nije. Znači sad ćemo da vidimo u budućnost kada on umre, da li će ići u pakao ili u raj. Zavisi šta je radio. Biti ovo kako je desno pakao, ali evo raj. Okej, ovo je malo strašno. Čekaj, ja sam ja ovde. Ja mogu da kontrolišem gdje će onda ide. Pogledajte, ja mogu da pomeram ove đavolčiće ili da mu stavim anđelčiće ovde. Okej, stavit ćemo. Ajde mu stavimo da ide u pakao, to će biti smešno. Jao, ne. Ima tri anđela, znači da će pobediti anđeli. Okej, koliko mi se čini, ide u raj. Da, okej, otišao je levo. Sad ćemo da mu kažemo istinu. Zapravo, možda ga slažem. Ajde mu kažemo, ići ćeš u pakao. Oh my god, ne nisam to smeo. Definitivno sam shvatio da ne smem da lažem, tako da treba da mu kažemo istinu. Pitao se da li smo sigurni. Da, siguran sam. Evo aplauz za tebe, gospodine, svaka čast, bio si dobar. Ko je sledeći? Hajde vidimo. Ovo lik izgleda kao neki sportista. Da vidimo šta on pita. Čuo sam da je zakopano blago u mom dvorištu, da li je to istina? To je interesantno. Hajde da vidimo da li on u svom dvorištu ima zakopano blago. Okej, ovo je sada njegovo dvorište, tako da ja mogu da provjerim ovo. Čekaj, šta? Ja sam sad detektor metala. Idemo svuda po dvorištu. Što ovako vidite okolo, znači možemo da provjerimo bilo gde. Možda ovo iz ovog drveta, ovde su bukvalno, mada ovde su samo neki šrafovi. Al čekaj, video sam neki sat tamo. Našao sam blago. Ladno ima blago u svom dvorištu. I sad ćemo da pitamo da li imaš ti kućicu psa u svom dvorištu. Kaže da, imam, kako si znao? Okej, onda je to istina. Reći ćemo da smo najbolji prorok budućnosti na celoj planeti i rekli smo mu da je pored kućice blago. Idemo da vidimo ko je sledeći. Ovo je neki deka koji je došao upravo da vidimo šta on ima da pita. Hoću da znam na šta sam alergičan. Ja ne znam, ja to sad nisam imao nikakve alergije u stvarnom životu, tako da vidjet ćemo šta je on. Jel to hleb? Sad ćemo da imamo šta se desi ako pojede hleb. Je se desi nešto? Za sad ništa, sve normalno. Pa dobro, znači da nisi alergičan inašta, gospodine. Ili možda, ajde probam mleko da popije, da vidimo da li je na mleko alergičan. To deluje kao da je sve okej, zar ne? Ne baš, lik samo što da eksplodira. Okej, moramo da mu kažemo istinu. Kako da ti kažem, ali alergičan si na mleko. Reći ćemo mu da ide kod doktora sledeći puta, ne kod mene, kao šta je, si normalan čoveče. Da vidimo ko je ovaj lik. Čekaj, zar on nije već bio danas ili malo pre? Kaže, sutra imam svoj prvi koncert. Kako će da prođe? Znao sam da je neki muzičar. 100% sam rekao da je reper. E, vidite da jeste istina. Okej, ovo je njegov sad koncert, kao što vidite, i on izlazi na scenu. Sada ćemo da vidimo budućnost, da vidimo šta će da se desi, da će biti dobro ili loše. Da sad je sve okej, jer publika je malo mrtva, bukvalno kao da se ništa ne dešava. Ljudi stoje ovako i kao gledaju. O, okej, sad su srećni. Sad im se sviđa, sad luduju, tako da deluje kao da će sve da prođe kako treba, zar ne? Reći ćemo kao da je sve okej, tako izgleda. Dobre, jako sam srećan što ću to da čujem. Kazat ćemo kako će ga svi znati u cijelom svetu. Vidite kako se ve dobro prorok. Došli smo skroz do ove zelene tačkice, pogledajte koji smo put sve prešli. Na pola smo. Hajde sada da vidimo što veliko će da nas pita. On do sad nije bio ovde, prvi put mu je. Kaže ovako. Da li se ve pravi otac svog sina? To ćemo uskoro da vidimo. Da možda nije tvoja žena varala sa nekim drugim, sad ćemo da vidimo. Znači, čekaj, opet sam ja neki doktor. Ovdje treba da vidimo njegov DNK, tako da smo stavili vamo da se skenira i da vidimo čije je dete pozitiv. Okej, to je iskočilo, dakle on jeste tata svog sina, odlično. To ćemo da mu kažemo, da vidimo da će biti srećan. To je to srećanje, kaže, oh my god, hvala, ali čekaj, što je on pomislio da nije? I vreme je da vidimo sada šta ova devojka hoće. Kako ću ja umreti? What? Okej, mene isto zanima, hajde vidimo kako će ona da umre. Oh, kaže, to nije ništa. Ti mene zezaš, ona je mene pitala i onda je rekla: što si ti mešaš u moj život? Pa došla si da me pitaš kako ćeš umreti i sad se besaš što se ja mešam u tvoj život. Okej, ne mogu da verujem. Idemo da vidimo. Ljudi, sada ćemo da saznamo kako će ova devojka da umre. Pazi sad, ona stoji ovde, hoće udariti auto ili nešto. Čekaj, stani malo. Prelazi put.
ovo sve će dobro završiti. Ne. Okej, za sad sve. Oh my god, udario je kamion i tako je umrla. Ali morat ćemo joj reći da će udariti kamion na pešačkom prelazu i da pazi. Možda može da izbegne. Rekli smo kako nije nikako dobro. Užasno je. Jel to stvarno? Reci mi. Reći će po istinu, udarit ćete auto na pešačkom prelazu. Ne deluje kao da je srećna uopšte. Da vidimo ko je sledeći. Dobar dan i dobrodošli, gospođo. Zaboravila sam šifru svog YouTube naloga sa 100.000 subscribera. Jel ti mene zezaš? On ima 100.000 subscribera. Okej, hajde, pronađemo tvoju šifru. Zamisli da mogu ja tako da odem ako ikad zaboravim šifru. Da vidimo. Znači sad smo na kompjuteru i treba da kliknemo na šifru. Dobro, ovako joj je ime Mostaber. Zašto bi se niko tako nazvao? Šifra je 1KE. Znači zapamtite, 1KED. 1KED. Okej, zapamtio sam. Tako da 1KED. U redu. Reći ćemo i sada pravo šifru. Možemo da je slažemo GJ36 ili 1KED. 1KED je šifra, gospođo. Tako da uloguj se i to je to. Ajde, uredimo da je kažemo sljedeći put zapamti. Nemoj da zaboraviš. Malo je besta. Izvini što sam ti to rekao. Ko je sljedeći da vidimo? Ovdje imamo lika ili devojka. A, okej, ovo je definitivno devojka. Što sam pomislio da je muškarac. Ja imam tajni sef u svojoj kući, pomozi mi da ga pronađem. Okej, nije problem, gospođo. Idemo da vidimo sada u našoj kugli gdje se nalazi tvoj tajni sef u kući. Pazi sad, trenutno smo u njenoj kući, možemo da vidimo. Zašto je ovako presvetlo u njenoj kući? Pogledajte, sve jako sija. Prvo da vidimo da li je ispod tepiha. S ove strane nije. A, definitivno nije ispod tepiha. Da li je možda u ovoj fioci? Nije. Možda iza slike. Gdje mogu da pogledam, ljudi? Ali ja iskreno mislim da je ispod tepiha. Pogledajte. E, možemo da pomerimo ovo. Evo ga, iza kreveta je. Sad će morati da podeli sa mnom. Znači, kad im ja kažem budućnost gdje mogu da zaradim novac, želim ja svoj deo. Reći ćemo da smo vidjeli nešto. Je li telefon unutra? Ne, nije telefon, još nešto luđe unutra. I reći ćemo joj da je iza kreveta, da vidimo da li će pronaći, to jest ne možemo saznati, ali nadam se da je pronašla. Da vidimo ko je sljedeći. Ovdje imamo devojku koja deluje kao da bi se nešto loše desilo. Kako da postanem popularna na YouTube-u? Pa to ćemo sad da vidimo. Da vidimo što ona mora da snimi da bi postala popularna. Okej, u budućnosti. Kao što vidite, pokušavam da snimim video. Možemo da izaberemo ples. A, hoće na TikToku da postane popularna. Da vidite desno. Znači, ovo je prvi ples koji može da proba. Da vidimo da će uspjeti 120.000 lajkova, ti mene zezaš. A ovaj chicken ples... A to je samo 15.000 lajkova kad glumi pile. Dobro, ovaj srednji je bukvalo 123. A tverk... O, okej, na tome će dobiti najviše. Ovaj ples kad pokušava da radi nešto, ne znam što radi, ali 500.000 lajkova. Oh my god, ostavite lajk da i mi postanemo toliko popularni. Sad ćemo i reći istinu. Moraš da uradiš taj ples prvi. Ona je rekla, to bre, ne mogu da dočekam. Evo ti, slobodno, samo idi snimaj. Ako želite drugi deo, da čitam ljudima budućnost, ostavite lajk, kliknite kod za sljedeći video. I ne zaboravite da je Rockfam Dux koji si u mraku sada na šopu.